Moje prvo ogledalo. Spoznaje mog sopstvenog lica bilo je kroz tvoje crnilo. Glatkoća. Ispod glatkoće dubina. Kao u vodi. Pod rukom bezdan. Volim ga zbog verolomstva te glatkoće dirki. Zbog žudnje da pritisneš. Zbog straha da pritisneš. A pritisnuši da probudiš sve. Sve. Zbog hromatike. Celovit duševni sistem. Taj sistem je moj. Moj kičmeni stup. Žive lestvice na kojima svira sve što u meni ima da se odsvira. Zbog crnoće, beline dirki. Zbog crnoće tako neskrivene, zbog beline tako žalosne. Od njih odmah silaze ledene struje, niz leđa. I zažarenost u očima. Klavir pod kojim sediš kao dete. Odozdo, sav podvodni, podklavirski svet. Podvodan zbog muzike koja se sliva na glavu. Volim ga zbog reči dirka, zbog tela dirka, zbog dela dirka.